Vreme za muzički blok i za moju muzičku gošću. Rado viđena gošća u ovom studiju. Volim da je ugustim i volim da razgovaram sa njom, jer je jako prijatna i uvek ima šta da kaže. U pitanju je Jeca Krsmanović-Marjanović. Dobar dan i dobrodošla. Dobar dan, bolje te našla i pozdrav za sve gledalce Kremelih ekrana. Goro su me pitali ili moraju dva prezimena zbog potpisa i ko je bitnija, kažem. Čoveče, pitaš koje bitnije prezime. U svakom slučaju ja sam rekla oba. Ako, da se zna. Ma može, naravno. Jeco, jesi umorna? Znam da radiš puno parom. Jesam. Što je jako dobro, je li tako? I kako ti to prosto ne i voliš. Jesam, eto, preživjela sam sinoć jedan reality. Mm-hmm. Što je dobro? Što je dobro. Eto, bila prisutna nekim svađama koje tako, pravo vam kažem, preko malih ekrana deluju onako bezazleno, ali kada ste tamo... I kad se nađeš tu... Ni malo nije lako. Mogu da zamislim. Nemoj se rakti, samo... Jo, da. Kako? Znam, ali ja dobro. Sam vodila jedan reality. Vera. I to se toliko udubiš u celu tu priču da, da. Prosto budeš i deo cele ekipe. Ali mene interesuje, uđeš, izađeš, budeš prisutna, ali ne bi nikada bila, pretpostavljam, ukućenka nijednog realitija. Pazi, Bojana, nema šanse. Jel tako? Ali tačka, ne bi mogla ja to da podnesem. Mm-hmm. Jer, kaže, trebaš biti psihički jak, ok, donekle, ali ne bih da vređam. I malo kao ličnost, što kaže, iščešen da, da bi podneo neke stvari. Pomeren skroz, jesu. Naprimjer, ja lično scenu koja je sinoć bila, ne znam kako bih, u privatnom životu, verovatno reagovala burno, potukla se, ko zna, ali da stojiš ovako i da ti se... Ili prosto napustiš lokaciju i odiš. Neko unese ovako i da krene da reži i da laje, bukvalno. Strašno. Znači, jezivo. Da. Da, pa tu dobro, moraš biti psihički jak, ali i što ti kažeš i negde malo pomeren kao lično, da možda se ukupiš u ceo taj sistem. Tako. Radiš punom parom, malo pre smo u pauzi pričale da je leto bilo onako burno, radno. Jeste, nije bilo odmora, radili smo punom parom, to su bile privatne zabave, gostovanja, ne znam, bila sam i u Novom Pazaru posle dugo godina. Naime, to 15 godina je prošlo. I kakva je bila reakcija, tvoj utisci? Ma, fantastično. To je doček bio fenomenalan. Dosta ljudi, pa je bila jedna svadba takođe u pitanju u Novom Pazaru. Bijeljina, Novi Sad, Novi Bečej. Odlično. Da, kad su bili dani Novog Bečeja, imali smo koncert, ja i moj bend. Bilo je to nekih 3000 ljudi. Fenomenalno smo se proveli. Tu je rad u studiju, pored toga, spremanje pesama, spremanje moje pesme, spremanje pesama za kolege. Novi spot, pretpostavljam. Pa biće. Biće, jel da? Jel voliš da snimaš spotove? Nešto baš? Ja teško podnosim i da se slikam. A kamoli da. Ti u stvari najviše voliš da pevaš. Ma ja volim, kada dođem kod tebe, da se fino sa tobom ispričam. Da. I da samo stanem, ospevam šta treba, jer mislim da to je ipak naš posao. Jeste, to si upravo. Na prvo mesto, da. Pripremaš neku pesmu, bržu, sporiju, kako će biti? Pesma koja je u pripremi već negde pred kraj, bit će negde možda tamo pred kraj septembra, je narodnjak, ali brži narodnjak. Aha, i onako pravi narodnjak. Pravi narodnjak, da. Jesi razmišljala o nekim duetima? Biće. Ja to baš onako volim da pitam svoje goste. Biće, ja sam, znate kako, ono što kaže, nemoj nikada unapred, ali Najavljivala si jedan, sa Nadom Beš. Jesam, sa Nadom Topčagić. Šta se desilo sa tim? Pa znate šta, to ipak stoji, to ćemo mi odraditi kad tada. Sada, glupo je kad vezuješ vreme, biće tada i onda ne bude, onda kaže, vidi je izmišlja, znaš. Pa i uglavnom pevači kažu da ne treba planirati i pričati. Nikad unapred. To se nekad i često izjalovi u Srbiji, da. Ne, ovo se nije izjalovilo, ali imamo ga u planu, pesme tu, samo dok se nas dve uskladimo i njene obaveze, pošto nikada nije u Beogradu, dođe na dva dana, pa onda idemo Tara, more, svuda imamo. Putuje, da. Energična, Nada. Kako ne, znamo je, da. Svi je jako dobro znamo. A je li imaš želju da snimiš sa nekim ili imaš neku ideju u glavi ko bi to još mogao da bude, neko mlađi, neki muškarac? Imam. Imaš, jel da? A sad da opet da kažem, pa da je... Da, a jesu pregovori, to meni, aha, znači sve ide svojim tokom, može se dogoditi. I dolazim kod tebe, naravno, odmah posle toga. Pa ja se nadam, mislim, stvarno. Kod tebe, nema druga. Ne može nigde drugde, da. 011 40 45 500 su naši brojevi telefona, ako želite nešto da pitate Jecu, nešto interesantno, i da malo popričamo o našoj današnjoj temi, to je ljubav na prvi pogled. Pitala sam te u pauzi da li si doživala, rekla si da jesi, pa molim te, ponovi to tvoje iskustvo i ispričaj nam. Interesantno, jako mlada, premlada. Rekla sam ti. A dobro, ljubav na prvi pogled, ta ljubav traje već
13 godina. E, pa lepo. Da. Ali mi je slatko, rekla sam, ja to moram da kažem. Kaži. Kada si ga prvi put videla, u pitanju je naravno tvoj sadašnji suprug, to je bilo sa 12 godina i tada ti se već dopao. Pa da, ali on je ono, tada, da se izrazim, bio frajer koji je to... A ti, devojčica? Šta sad, klinka, kao ono, ja i slatka mala. Da. Koliko je tvoj suprug stariji od tebe? 6 godina. 6 godina. Da. Ali... Da, on imao tada 18, a ti 12. Pa kako ne? To su bile i ženske i vamo tamo izlasti u grad i automobili, svašto nešto. A šta sad? E, klinka koja sedi na ljuljošti, ono kao, jo, gledaj, naljuljala sam se i tada, na ljuljošti on je prošao ovako, da, i tada sam ga snimila. I nismo se videli par godina i onda sa nekih svojih 16 smo se ponovo sreli. Šta ti je život i sudbina? 17 ustupili u vezu. O, Bože. Da. O, ne. Da, i onda... Eto, zabavljali se dugi niz godina i na kraju odlučili da to krunišemo brakom. I dobili predivnu ćerkicu. I da, na sve to kao šlag na tortu. Dobili jednu divnu devojčicu. Malu Janu preslatku. Tako, koja je, eto, pola ona, pola ja u jednom. Da. I divan brak, divan odnos. Hvala Bogu, ja stvarno... To znam i vidim, da. Pred kamerama sve divno, sve je krasno. Ne, zaista pomažemo jedno drugom. Držimo se, što kaže narodski, kao nokat i meso. On u svom poslu, delu kompozitora, ne znam, ja sam tu upadam, pevam te demo snimke. Ovamo je on pored mene, kada idemo na zajedno, idemo na gostovanja. Kada treba Bojana da se smrša, tu je. Redovno, idemo, trčimo. Znači, podržavate jako. Kuvamo čajeve, sve smo, svuda smo zajedno. To mene interesuje. Je li to možda negdje i recept za brak? Biti zajedno i biti povezan, prosto. Jer se često dešava u braku da svako vodi svoj život i negdje se nema vremena jedno za drugo, baš i slučajno zbog tih obaveza, ali mislim da to nije izgovor i opravdanje. Ne, pa znaš kako, današnji stvarno brakovi kratko traju, ali ja sam vaspitana tako, znači živjela sam tako da su moji otac i majka, znači bili skladan jedan bračni par, koji su se podržavali, voleli, što je na prvom mjestu najvažnije, ta iskrena ljubav, koja je danas, nažalost... Sve manje. Sve manje, ili je uglavnom neki interes... Ali ja sam jednostavno, što kaže, volim da se našalim, ta poslednja generacija koja stvarno gleda tu istinsku vrednost, možemo mi da zaradimo i pare, sve se to potroši. Ali ta ljubav, to je srž života. Tako. Po meni. Ali negde i to razumevanje, pretpostavljam, koje imate međusobno. Kako ne, pa jeste. Bavimo se istim poslom. Možda da je drugačije. To se sad pita, koliko je dobro što provodite toliko vremena zajedno? To dobro, to negde u stvari i ključ uspeha? Pa jeste. Jeste. Jer što ti kažeš, da je malo... Niste se otuđili i udaljili. Da je malo drugačije, možda bi bilo povuci, potegni, ali opet, ja se vraćam na to, ljubav je tako vezuje. Znači, dok ljubav postoji... Kako ne? Postoji brak. Kako ne? Pa evo, posle koliko godina sam se ponove vratila na javnu scenu, na njegovu inicijativu. Jer ja sam ono, što znam, desilo se svašta nešto, izgubila sam i oca, on je bio tu kada sam krenula da pevam, podržavao me sve to i nekako taj period kada se sve to izdešavalo, ja sam se povukla i nekako, ajde, reko, neću se pojavljivati, jer više, znaš ono, nemaš ni želju nekoj nešto. Nije to ta energija. Da, nije energija, naravno. I onda smo radili u studiju, onako, iza scene i onda suprug... daj, daj, što da propadne, od Boga je dar, talenat, ajde, moraš, ja ono kao, kako ću dete, kako dete polako, kako druge majke, sve postignu. I onda polako smo krenuli. I eto, vidiš uspeha. I onda pesma Fama, koju ćemo sada da čujemo. Da, smo se raspričali. Da, i odmah nakon toga nastavljamo razgovor. Sve znaš, jeco. Idemo na pesmu, se vraćamo u studiju. Mami, tvoj mi pomera Ko u pola noći San mi otera Svuda je tama Gde mi je glava I sad Više ne znam ni sama Pet do dva Pa šta Boli glava kakva pama Znate te ogran Gle
sada ko snenu snovu opera. Svuda je drama, gde mi je glava i sad više ne znam ni sama. Ponovo u studiju, nastavljam razgovor sa našom Jecom. S obzirom da si ti Jeco izdala za Grand sa Beše 13 godina. Ne, prvi CD sam izdala sa 15, a drugi bio sa 18. A ja počela sam da pevam. Sa 12 si videla prvi put muža. Da. Sve sam ti već sledeće godine izdala za Grand. Da, čoveče sa 15 godina. Da. Jako mlada. Mada vidiš danas takmičarke u zvezdama Granda imaju po 15 i po 16 godina. Pevaju kao da imaju minimum 30. Ali joj Bože, glupo mi je više samo se vraćam na te godine. Ja sam kad sam bila mala, ja ovo, ja ono. Ja sam sa 12 godina osvojila prvi glas Vojvodine. A to vidiš. Da. Da, nešto mi pokazuje da mi visi. Pa nisam mogla da imam reakciju, da. Sa 12 godina. A kada si počela da pevaš, sa koliko? Prvi put sa 8, sa nekih 11 imala svoj bend i nastupala. Znači, ceo svoj život, malta ne, u muzici. Posvećen tome, da. Jeste. A jel sviraš neki instrument? Ne. Ne? Ne. Pokušavala sam, ali videla sam jednostavno da me nekako to ne privlači. I onda sam stvarno se bolje da radimo što najbolje znam. Da, jel čerka možda ima? Jana, je li ima? Jana, svestrana. Ona je non-stop u studiju sa vama i potiče iz muzičke porodice. Pa ona je još mala da bi nešto sada, ali ima dosta talenta. Ima sluha. Ima dara i za glumu, ima da i za muziku. Čak što više puta i uleti u studiju, otjera tata i onda ona. Jel bi voljela da se bavi? Pošto obično roditelji pevači ili roditelji glumci kažu svoje deci bolje, sine, nešto drugo. Pa ne možeš da kažeš detetu bolje nešto drugo, ako već ima to u sebi, ali oni su suviše mali. A šta bi ti volela? Kao i tvoji mali. Da, jest. Znaš, ono, ajde dajmo na balet, pa ne balet, šta bi ja volela? Neki ona meni boki živa i zdrava. A ono čime će se ona baviti, tu smo i Zoran i ja, da je podržimo. Da će to biti muzika, pevanje, da li, kaže, komponovanje, hoće da komponuje. Da li to, da li gluma... Tu smo. Šta god bude želela, mislim da je najbitnije da roditelj pusti dete ono što oseti i tu da ga isprati. Ne, sad na silu idemo, sviramo violinu, a dete plače i svira violinu. Mislim, što bi komplekse svoje lečili. Ne, ne, kako želi, tu smo da podržimo. Kako posmatraš, s obzirom da si mi rekla da je to skoro prvo sa 8, pa sa 12 godina se osvojila prvi glas Vojvodine, kako danas gledaš na celu ovu estradu? Kako listajući sve ove žute novine i gledajući sve ove realitije i danas je svako pevač, danas je svako pevačica, kako se izboriti u moru svega toga? Znaš kako, mnogo nas je to što jeste, i muzičara, i pevača, i pevačica. Sve više, samo iskaču. Pa jeste, ali znate kako. E li ima posla za sve te ljude? S obzirom smo jako malo tržište. Jeste malo tržište, ali svi rade.
što je, eto, na sreću, dobro. A ovaj, jeste, ima stvarno mnogo pevača, ali što ja kažem, kvalitet opstane. Može neko da zasije na tren i da se pojave ovako da bude, ima brzu pesmu, fino igra, ali neko ovaj... brzo gori, taj brzo izgori. Da. Treba naravno graditi karijeru na duge staze. Mislim, mi koliko imamo primjera, imamo jednu lepu Brenu, imamo jednu Cecu Rožnatović, imamo jednu Draganu Mirković, Zdravka Čolića. Zdravka Čolića, Acu Lukasa, od muških pevača. Dino Merlin. Dobro, Dino Merlin, ajde, da, možemo i njega. Ali to su, eto, Hari Matahari, to su stvarno pevači koji traju dugi niz godina, koji su stvarno naše najveće zvezde. Znači, karijera se stvara dugi niz godina. Preko noći možeš da postaneš zvezda i da te narod podigne. A svi bi preko takmičenja, preko reality, odmah da budu zvezde i svi se neko tako... Pa eto, imali smo, eto, imamo i takmičenje Zvezde Granda. Imate isto gomilu pevača koji su stvarno kvalitetni, ali par njih je opstalo u tim Zvezdama Granda. Ne znam, sad da nabrajamo, evo, koja mi prva pada na pamet, u njoj smo radili pesmu koja je stvarno veliki hit, Zlatnik, to je Tanja Savić. Tako je, da. Znači, ta ekipa, Tanja Savić, to je Milica Todorović. Ali složit ćeš se da je to jedino muzičko takmičenje koji zaista proizvode Zvezde Granda, u smislu da oni jedini rade. Da, to je neki moj lični utisak. Takođe, da, to se slažem sa tobom. Zato što ovaj, Saša Popović je čovjek koji tačno zna prosto, svoj da. Posao da radi kako treba i tako ga, znači, odlično i radi. Bukvalno pravi zvezde i poslije omogućava rad. Svi rade i svi zarade. Znači imaju i medijski prostor, a imaju i ono drugo da ljudi mogu da idu da rade i da zarade, da sebe obezbede. E, a dok imate drugu stranu koja dobija medijski prostor, ali ti ljudi su samo zvezde u novinama, nažalost, posla nemaju nikdo. Ma neki čak ni u novinama, nego budu zvezde u tom takmičenju. Pa dobro, Boki, dok imaju para da plaćaju, ajde sad nemoj ti. Ako ćemo pravo. No, dok imaju para da plaćaju, da se piše o njima, pisat će se kad presuši. Ali opet, ti ta medijska pažnja ne garantuje da ćeš ti sutra da radiš i da zaradiš, je li tako? Tako je. Tako da tu... Nažalost, da. Da, nema... Imate, što kaže, Grand Produkcija stoji za svojih pevača. Imate i medijski prostor, imate jednog Sašu Popovića koji je stvarno čovjek mag u svom poslu. Onda imate gomilu menadžera, gomila ekipa, gomila svega. Ali opet i na kraju sve do tebe, jel tako? Pa tako je, ali ovaj, opet ti kažem, trebaš da imaš čitavu ekipu ljudi koji će da te iznese. Naravno, ako ti želiš to, da se baviš tim uopšte. I da učestveš i da sarađuješ. Ali opet ti kažem, imaš i drugo takmičenje koje eto, ima vrhunski žiri. Iskreno ti kažem, možda se najviše gleda to zbog tog žirija, da vidimo šta su obuke, šta će da kažu i ostalo. A ovaj, i onda ima negde kvalitetnih, su ti takmičari, da, ovaj imaš, pa tako, ali imaš kvalitetnih pevača, ali nažalost ne... Ne opstaju. Gde će. Da. Ali i jeca svi negde jure taj hit, svi da. Hoće hit, a do hita je teško doći. I sad je i relativno stvar šta je danas hit. Ja se slažeš sa tim, s obzirom da si ti sa svojim suprugom u studiju i vi ste prosto tu napravili mnogo hitova, sada da ne nabrajamo. Evo, jedan od posljednjih od Suzane Jovanovića, Amalija, zaista da. Vrhunska pesma. Šta je danas hit? I kako ti uopšte proceniš da li to i da li će biti hit? Imam jedan osjećaj, Bojana, kad čujem pesmu. U želucu, stomaku. Kada mi pređe dijafragmu, to je to. Aha. E. Moram dobro. Iskreno da ti kažem, da. Naprimer, za Bato Bre sam znala tačno da će biti hit. Mislim, glupo je komentarisati. Zlatnik isto. Što ti kažeš današnje pesme, ok. Generacija traži brže. To je za klubove. Znači, to je ono komercijalno što tako se pravi. Tako je, to su komercijalne pesme. Kafana je opet od nekih, sad ću ti reći, 11 do 12 sati, isto te komercijalne pesmice, ali od 12 sati pa do nekih 4 ujutru znaš se šta se peva. To jest, da. Či to je stara Vesna Zmijanac, stara Ceca, stara Lepa Brena, Zorica Brunslik, znači to su sve stare pesme. Ko radi taj prati, onda i zna. Tako je. Jeco, puno ti hvala što si Boki, bila moja gošća. Boki, hvala i tebi, uvek ću doći. Uvek ću te ugostiti. Sve, da, ja dočekam da čujem tu pravu narodnjačku pesmu i ta dva dueta sa Nadom i sa još tim nekim tajanstvenim da. Čovekom ili ženom. Čovekom. Čovekom, dobro, super. I za kraj slušamo još jednu pesmu. Da, to je ovaj, pesma koju smo snimili pred leto. Bilo mi je lako.
Odlično. Dobra pesma. Slušam je u kolima. To sam ti već rekla. Jesi. Hvala ti puno. Idemo na pesmu pa se vraćamo u studio i onda novi gosti. Gosne te za tebe pita da me naljuti kada te pored mene više ne vidi pa da rizikuje sve gosne da me pita bilo šta zašto nisam s tobom ja zašto sam sama danima a bilo mi je lako da te zavolim i još lakše da te brzo gori, taj brzo izgori. Da. Treba naravno graditi karijeru na duge staze. Mislim, mi koliko imamo primjera, imamo jednu lepu Brenu, imamo jednu Cecu Rožnatović, imamo jednu Draganu Mirković, Zdravka Čolića. Zdravka Čolića, Acu Lukasa, od muških pevača. Dino Merlin. Dobro, Dino Merlin, ajde, da, možemo i njega. Ali to su, eto, Hari Matahari, to su stvarno pevači koji traju dugi niz godina, koji su stvarno naše najveće zvezde. Znači, karijera se stvara dugi niz godina. Preko noći možeš da postaneš zvezda i da te narod podigne. A svi bi preko takmičenja, preko reality, odmah da budu zvezde i svi se neko tako... Pa eto, imali smo, eto, imamo i takmičenje Zvezde Granda. Imate isto gomilu pevača koji su stvarno kvalitetni, ali par njih je opstalo u tim Zvezdama Granda. Ne znam, sad da nabrajamo, evo, koja mi prva pada na pamet, u njoj smo radili pesmu koja je stvarno veliki hit, Zlatnik, to je Tanja Savić. Tako je, da. Znači, ta ekipa, Tanja Savić, to je Milica Todorović. Ali složiš se da je to jedino muzičko takmičenje koji zaista proizvode Zvezde Granda, u smislu da oni jedini rade. Da, to je neki moj lični utisak. Takođe, da, da, to se slažem sa tobom. Zato što ovaj, Saša Popović je čovjek koji tačno koji zna prosto, svoj da. Posao da radi kako treba i tako ga, znači, odlično i radi. Bukvalno pravi zvezde i poslije omogućava rad. Svi rade i svi zarade. Znači imaju i medijski prostor, a imaju i ono drugo da ljudi mogu da idu da rade i da zarade, da sebe obezbede.
A dok imate drugu stranu, koju ja dobijem medijski prostor, ali ti ljudi su samo zvezde u novinama, nažalost, posla nemaju nigde. Ma neki čak ni u novinama, nego budu zvezde u tom takmičenju. Pa dobro, Boki, dok imaju para da plaćaju, ajde sad nemoj ti. Ako ćemo pravo. No, dok imaju para da plaćaju, da se piše o njima, pisat će se kad presuši. Ali opet, ti ta medijska pažnja ne garantuje da ćeš ti sutra da radiš i da zaradiš, je li tako? Tako je. Tako da nažalost, tu ovaj, da. Da, nema imate, ovaj. Imate, što kaže, Grand Produkcija stoji za svojih pevača. Imate i medijski prostor, imate jednog Sašu Popovića koji je stvarno čovjek mag u svom poslu. Onda imate gomilu menadžera, gomila ekipa, gomila svega. Ali opet i na svega. Kraju sve do tebe, je li tako? Pa tako je, ali ovaj, opet ti kažem, trebaš da imaš čitavu ekipu ljudi koji će da te iznese. Mm-hmm. Naravno, ako ti želiš to, da se baviš tim uopšte. I da učestveš i da sarađuješ. Ali opet ti kažem, imaš i drugo takmičenje koje eto, ima vrhunski žiri. Mhm. Iskreno ti kažem, može se najviše gledati zbog tog žirija, da vidimo šta su obuke, šta će da kažu i ostalo. A ovaj, i onda ima negde kvalitetnih, su ti takmičari da, ovaj imaš, pa tako, ali imaš kvalitetnih pevača, ali nažalost ne. Ne opstaju. Gde će. Da. Ali i jeca svi negde jure taj hit, svi da. Hoće hit, a do hita je teško doći. I sad je i relativno stvar šta je danas hit. Ja se slažeš sa tim, s obzirom da si ti sa svojim suprugom u studiju i vi ste prosto tu napravili mnogo hitova, sada da ne nabrajamo. Evo, jedan od posljednjih od Suzane Jovanovića, Amalija, zaista da. Vrhunska pesma. Šta je danas hit? I kako ti uopšte proceniš da li to i da li će biti hit? Imam jedan osjećaj, Bojana, kad čujem pesmu. Mm-hmm. U želucu, stomaku. Kada mi pređe dijafragmu, to je to. Aha. E. Moram dobro. Iskreno da ti kažem, da. Naprimer, za Bato Bre sam znala tačno da će biti hit. Mm-hmm. Mislim, glupo je komentarisati. Zlatnik isto. Što ti kažeš današnje pesme, ok. Generacija traži brže. Mm-hmm. To je za klubove. Znači, to je ono komercijalno što tako se pravi. Tako je, to su komercijalne pesme. Kafana je opet od nekih, sad ću ti reći, 11 do 12 sati, isto te komercijalne pesmice, ali od 12 sati pa do nekih 4 ujutru znaš se šta se peva. To jest. Poslom. Možda da je drugačije. To se sad ti pita, koliko je dobro što provodite toliko vremena zajedno? Je li to dobro? Je li to negde u stvari i ključ uspeha? Pa jeste. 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 Jer što ti kažeš da je malo... Niste se otuđili i udaljili. Ne, to mam posle. Da je malo drugačije, možda bi bilo povuci, potegni, mm-hmm. ali opet, ja se vraćam na to, ljubav je tako vezuje. Mm-hmm. Znači, dok ljubav postoji... Kako ne? Postoji brak. Pa kako ne? Pa evo, posle koliko godina sam se ponove vratila na javnu scenu, na njegovu inicijativu. Mm-hmm. Jer ja sam ono, što znam, desilo se svašta nešto, izgubila sam i oca, mm-hmm. on je bio tu kada sam krenula da pevam, podržavao me sve to. I nekako taj period kada se sve to izdešavalo, ja sam se povukla. I nekako, ajde, reku, neću se pojavljivati. Jer više, znaš, ono, kako, nemaš ni želju nekoj nešto. Nije to ta energija. Da, nije energija, mm-hmm. naravno. I onda smo radili u studiju, onako, iza scene. I onda suprug, daj, što da propadne, od Boga je dar, talenat. Ajde, moraš, ja ono, kao, kako ću dete, kako dete polako, kako druge majke, sve postignu. I onda polako smo krenuli. I eto, ponovo. Vidiš uspeha. Da. I onda pesma Fama, koju ćemo sada da čujemo. Da, smo se raspričali. Da, i odmah nakon toga nastavljamo razgovor. Sve znaš, Jeco. Idemo na pesmu, se vraćamo u studiju. Mami, tvoj mi pomera ko u pola noći san mi otera svuda je tama gde mi je glava i sad više ne znam ni sama pet do dva pa šta boli glava kad me pama znate ceo grad gleda slatka dama ti ko mesec mlad ništa ne krije se ne neka vidi
svaku snenu snovu opera. Svuda je drama, gde mi je glava i sad više ne znam ni sama. Putuje, da. Energična, Nada. Pa kako ne, znamo je, da. Svi je jako dobro znamo. A je li imaš želju da snimiš sa nekim ili imaš neku ideju u glavi ko bi to još mogao da bude, neko mlađi, neki muškarac? Imam. Imaš, jel da? A sad da opet da kažem, pa gde? Da, a jesu pregovori i to meni? Aha, znači sve ide svojim tokom. Može se dogoditi. I dolazim kod tebe, naravno, odmah posle toga. Pa ja se nadam, mislim, stvarno. Ne možem nigde drugde, da. 011 40 45 su naši brojevi telefona ako želite nešto da pitate Jecu. Nešto interesantno. I da malo popričamo o našoj današnjoj temi, to je ljubav na prvi pogled. Pitala sam te u pauzi da li si doživala, rekla si da jesi. Pa molim te, ponovi to tvoje iskustvo i ispričaj nam. Interesantno. Jako mlada. Da, rekla sam ti. A dobro. Ljubav na prvi pogled. Ta ljubav traje već 13 godina. Epo lepo. Ali mi je slatko, rekla sam, ja to moram da kažem. Kaži. Kada si ga prvi put videla, u pitanju je naravno tvoj sadašnji suprug, to je bilo sa 12 godina i tada ti se već dopao. Pa da, ali on je ono, tada, da se izrazim, bio frajer koji je to. A ti, devojčica? Šta sad, klinka, kao ono, ja i slatka mama. Da. Koliko je tvoj suprug stariji od tebe? 6 godina. 6 godina. Da. Ali on... Da, on imao tada 18, a ti 12. Pa kako ne? To su bile i ženske i vamo, tamo izlasti u grad i automobili, svašto nešto. A šta sad? E, klinka koja sedi na ljuljošti, ono kao, jo... Gleda, ljuljala sam se i tada, na ljuljašti on je prošao ovako, da, i tada sam ga snimila. I nismo se vidjeli par godina i onda sa nekih svojih 16 smo se ponovo sreli. Šta ti je život i sudbina? 17 ustupili u vezu. O, Bože. Da. O, ne. Da, i onda, eto, zabavljali se dugi niz godina. I na kraju odlučili da to krunišemo brakom. I dobili predivnu ćerkicu. I da, na sve to kao šlag na tortu. Dobili jednu divnu devojčicu. Malu Janu preslatku. Tako, koja je eto, pola ona, pola ja u jednom. Da. I divan brak, divan odnos. Hvala Bogu, ja stvarno... To znam i vidim, da. Pred kamerama sve divno, sve krasno. Ne, zaista pomažemo jedno drugom. Držimo se, što kaže narodski, kao nokat i meso. On u svom poslu, delu kompozitora, ne znam, ja sam tu upadam, pevam te demo snimke. Ovamo je on pored mene, kada idemo na zajedno, idemo na gostovanja. Kada treba Bojana da se smrša, tu je. Redovno, idemo, trčimo. Znači, podržavate jako. Kuvamo čajeve, sve smo, svuda smo zajedno. To mene interesuje. Je li to možda negdje i recept za brak? Biti zajedno i biti povezan, prosto. Jer se često dešava u braku im da svako vodi svoj život i negdje se nema vremena jedno za drugo, baš isključivo zbog tih obaveza, ali mislim da to nije izgovor i opravdanje. Ne, pa znaš kako, današnji stvarno brakovi kratko traju, ali ja sam vaspitana tako, znači živjela sam tako da su moj otac i majka, znači bili skladan jedan bračni par, koji su se podržavali, voleli, što je na prvo mesto najvažnije, ta iskrena ljubav, koja je danas, nažalost, sve manje. Sve manje, ili je uglavnom neki interes. Ali ja sam jednostavno, što kaže, volim da se našalim,
ta poslednja generacija koja stvarno gleda tu istinsku vrednost, možemo mi da zaradimo i pare, sve se to potroši. Ali ta ljubav, to je srž života. Tako. Po meni. Ali negde i to razumevanje, pretpostavljam, koje imate međusobno. Kako ne, pa jeste. Bavimo se istim poslom. Ponovo u studiju, nastavljam razgovor sa našom Jecom. S obzirom da si ti, Jeco, izdala za grant sa Beša 13 godina. Ne, prvi CD sam izdala sa 15, a drugi bio sa 18. A ja počela sam da pevam. Sa 12 si videla prvi put muža. Da. Sve sam ti već 3. godine izdala za grant. Da, čoveče sa 15 godina. Da. Jako mlada. Mada vidiš danas takmičarke u zvezdama granta imaju po 15 i po 16 godina. Pevaju kao da imaju minimum 30. Ali joj Bože, glupo mi je više stvarno se vraćam na te godine. Ja sam kad sam bila mala, ja ovo i ono. Ja sam sa 12 godina osvojila prvi glas Vojvodine. A to vidiš. Da. Da, nešto mi pokazuje da mi visi. Pa nisam mogla da imam reakciju, da. Sa 12 godina. A kada si počela da pevaš, sa koliko? Prvi put sa 8, sa nekih 11 imala svoj bend i nastupala. Znači, ceo svoj život, malte ne, u muzici. Posvećen tome, da. Jeste. A jel sviraš neki instrument? Ne. Ne? Ne. Pokušavala sam, ali videla sam jednostavno da me nekako to ne privlači. I onda sam stvarno se bolje da radim ono što najbolje znam. Da, jel čerka možda ima? Jana Eliman? Jana, svestrana. Ona non stop u studiju sa vama i potiče iz muzičke porodice. Pa ona je još mala da bi nešto sada, ali ima dosta talenata. Ima sluha. Ima dara i za glumu, ima da i za muziku. Čak što više puta i uleti u studiju, otjera tata i onda ona. Ali bi volala da se bavi, pošto obično roditelji pevači ili roditelji glumci kažu svoje deci bolje, sine, nešto drugo. Pa ne možeš da kažeš detetu bolje nešto drugo, ako već ima to u sebi, ali oni su sve više mali. A šta bi ti volala? Kao i tvoji mali. Da, jes. Znaš, ono, ajde dajmo na balet, pa ne balet. Šta bi ja volela? Neki ona meni boki živa i zdrava. Živa i zdrava, da. A ono čime će se ona baviti, tu smo i Zoran i ja, da je podržimo. Da li će to biti muzika, pevanje, da li, kaže, komponovanje. Hoće ko da komponuje. Da li to, da li gluma... Tu smo. Šta god bude želela, mislim da je najbitnije da roditelj pusti dete ono što oseti i tu da ga isprati. Ne, sad na silu idemo, sviramo violinu, a dete plače i svira violinu. Mislim, što bi komplekse svoje lečili. Ne, ne, kako želi, tu smo da podržimo. Kako posmatraš, s obzirom da si mi rekla da je to skoro prvo sa 8, pa sa 12 godina si osvojila prvi glas Vojvodine, kako danas gledaš na celu ovu estradu? Kako, listajući sve ove žute novine i gledajući sve ove realitije i danas je svako pevač, danas je svako pevačica, kako se izboriti u moru svega toga? Znaš kako, mnogo nas je, što jeste, i muzičara, i pevača, i pevačica. I sve više, samo iskaču. Pa jeste, ali znate kako? E li ima posla za sve te ljude? S obzirom smo jako malo tržište. Jeste malo tržište, ali svi rade. Što je, eto, na sreću, dobro. A jeste, ima stvarno mnogo pevača, ali što ja kažem, kvalitet opstane. Može neko da zasije na tren i da se pojave ovako da bude, ima brzu pesmu, fino igra, ali... Vreme za muzički blok i za moju muzičku gošću. Rado viđena gošća u ovom studiju. Volim da je ugustim i volim da razgovaram sa njom, jer je jako prijatna i uvek ima šta da kaže. U pitanju je Jeca Krsmanović-Marjanović. Dobar dan i dobrodošla. Dobar dan, bolje te našla i pozdrav za sve gledalce Kriminalnih ekrana. Goro su me pitali ili moraju dva prezimena zbog potpisa i ko je bitnija, ja kažem... Čoveče, pitaš koje je bitnije prezime. U svakom slučaju ja sam rekla oba. Ako, da se zna. Ma može, naravno. Jeco, jesi umorna? Znam da radiš punom parom. Jesam. Što je jako dobro, je li tako? I ti to prosto i voliš. Jesam, eto, preživjela sam sinoć.
jedan reality. Što je dobro? Što je dobro. Eto, bila prisutna nekim svađama koje tako, pravo vam kažem, preko malih ekrana deluju onako bezazleno, ali kada ste tamo... I kad se nađeš tu... Ni malo nije lako. Mogu da zamislim. Nemoj se rakti, samo... Jo, kako? Znam, ja sam vodila jedan reality i to se toliko udubiš u celu tu priču da prosto budeš i deo cele ekipe. Ali mene interesuje, uđeš, izađeš, budeš prisutna, ali ne bi nikada bila, pretpostavljam, ukućenka nijednog realitija. Pazi, Bojana, nema šanse. Jel tako? Ali tačka. Ne bi mogla ja to da podnesem. Jer, kaže, trebaš biti psihički jak. Ok, donekle, ali ne bih da vređam. I malo kao ličnost, što kaže, iščešen da bi podneo neke stvari. Pomeren skroz, jesu. Naprimjer, ja lično scenu koja je sinoć bila, ne znam kako bih u privatnom životu verovatno reagovala burno, potukla se, ko zna, ali da stojiš ovako i da ti se... Ili prosto napustiš lokaciju i odeš. Da neko unese ovako i da krene da reži i da laje, bukvalno. Strašno. Znači, jezivo. Da. Da, pa tu dobro, moraš biti psihički jak, ali i što ti kažeš i negde malo pomeren kao lično, da možda se uklopiš u ceo taj sistem. Tako je. Radiš punom parom, malo pre smo u pauzi pričale da je leto bilo onako burno, radno. Jeste, nije bilo odmora, radili smo punom parom, to su bile privatne zabave, gostovanja, ne znam, bila sam i u Novom Pazaru posle dugo godina. Naime, to 15 godina je prošlo. I kakva je bila reakcija, tvoj utisci? Ma, fantastično. To je doček bio fenomenalan. Dosta ljudi, pa je bila jedna svadba takođe u pitanju u Novom Pazaru. Bijeljina, Novi Sad, Novi Bečej. Odlično. Da, kad su bili dani Novog Bečeja, imali smo koncert, ja i moj bend. Bilo je to nekih 3000 ljudi. Fenomenalno smo se proveli. Tu je rad u studiju, pored toga, spremanje pesama, spremanje moje pesme, spremanje pesama za kolege. Novi spot, pretpostavljam. Pa biće. Biće, jel da? Jel voliš da snimaš spotove? Nešto baš? Ja teško podnosim i da se slikam. A kamoli, da. Ti u stvari najviše voliš da pevaš. Ma ja volim, kada dođem kod tebe, da se fino sa tobom ispričam. Da. Da si islikala posle. Ospevam šta treba, jer mislim da to je ipak naš posao. Jeste, to si upravo. Na prvo mesto, da. Pripremaš neku pesmu, bržu, sporiju, kako će biti? Pesma koja je u pripremi već negde pred kraj, bit će negde možda tamo pred kraj septembra, je narodnjak, ali brži narodnjak. Aha, i onako pravi narodnjak. Pravi narodnjak, da. Jesi razmišljala o nekim duetima? Biće. Ja to baš onako volim da pitam svoje goste. Biće, ja sam, znate kako, ono što kaže, nemoj nikada unapred, ali Najavljivala si jedan, sa Nadom Beš. Jesam, sa Nadom Topčagić. Šta se desilo sa tim? Pa znate šta, to ipak stoji, to ćemo mi odraditi kad tada. Sada, glupo je kad vezuješ vreme, biće tad i onda ne bude, onda kaže, vidi je izmišlja, znaš. Pa i uglavnom pevači kažu da ne treba planirati i pričati, to se nekad i često izjalovi u Srbiji, da. Ne, ovo se nije izjalovilo, ali imamo ga u planu, pesme tu, samo dok se nas dve uskladimo i njene obaveze, pošto nikada nije u Beogradu, dođe na dva dana, pa onda idemo Tara, more.